Tak trese je. Vidim ja... Kao trese se i onda... Eto ti ga. Ne znam, po 9-10 minuta ću to stavljati jer sad si nemam koliko. 9 minuta. Mislim malo više od 9, ali ajde. Idemo... Nema nešto lakše tu, mislim teže. Zatvori vrata, pakla, tako. Danas idem na more popodne u 3, tak negdje. Pa onda je to super. Ne znam zašto vas bi to zanimalo, ali ajde. Samo češa me nešto noga stalno. Ne znam šta će mi ovaj kolač tu, šta je to? Ovo to baci. To može neka bomba. Perfekt. Što kaže? 1 i 2. Stavka jedinica. Ja sam uzao stvar. Kako dobro. Ok, ovdje ćemo zatvoriti vrata. Hvala. Za svaki slučaj. Možda uvijek ima. Bože, ko bi ostavio ovo cijelu parku, ne? Bi ja mogu ovako malo izvidjeti ruku ili mene vide ruku? Znam što ti se neko šulja u kući, ono, to bilo... Bilo bi dobro... Bilo bi dobro kad bi... Što je ono kad roga? Bilo bi dobro... Uzeli smo recepte, smo ukrali. I to nam jedino blago. Bože. Bilo bi dobro kad bi bilo u multiplayeru, ono krad dvojica, to bi bilo predobro. Ali toga nema. Nadam se da ću to ikad staviti, dakle to je bilo baš zanimljivo. Ja i jedan prijatelj igramo i s njemu. To bi bilo dobro. Prije toga... Ja idem dalje. Aj pozdrav. Ajde. Morat ću uskoro prekinuti jer peče me lakat od držanja. Ajmo gore. Mislim to mi je jedini put. Što kaže? To mi treba ključ. Ajde neka ključ nam. Evo ženska. Isuse! Uzeti ovo. Ok, dobro. Ključ. Kako se dobro čuje kad uključaš vrata. Au. Ok, imamo tu stražnog, to je baba. Ali ja moram uzeti ove stvari sve. Evo koliko vremena imamo, ok. Evo i sad bam. Yes! Dosta brzo ovo prelazim, nije nešto teško ovo. Nadam se da će kasnije biti teško. Mislim ima nekoliko tih poglavlja, tako da super je to. Sve ja prelazim, sve igre igram, sam Half-Life ono. Idi brate mili.
Jedva pobježe čovječ. Mislio sam ja pretrčat, ali ne bi mogao jer bi me opet vidio. Aj, kako da ja sad tu prođem? Ajde, probat ćemo nešto. Nekako, ne volim te skučene prostore. Šta je ovo? Vidi. Sakrili smo se, niko nas ne vidi. Ja sam mislio da se može sakrivat samo kutije. I ja, brate mili, ja mislio sad ću se okrenuti. Zato smo mi uzeli ključ. Ok, sad ću čekati ako ovo prođe. Pravi steltos. Ajmo još jedan level da odigram. Pa da to bude to. Jer stvarno ne mogu više izdržati. Možda sam nekog pionira da će biti samo jedna epizoda ovoga. Mislim da će biti samo jedna. Ko to hoće? Da će biti jedna epizoda kako se zove. Tako. Aha. Gdje ja njega pređem? Mrš. To je bolno pojelo materinu. Što si htio reći? Da, Ajme, meni nisam skužio ženskom. Rekao sam da će biti samo jedan video, ono. Ali ipak je dva. Točnije dva. Tako. Ja ne znam koji danas dan. Ja ono kad je tako... Idemo još jedan level. Kad je tako, naprimjer, kad su praznici, razumijete, onda ja volim, ako ne znam ni koji je dan, ne znam ni danas koji je dan, recite u komentari koji je danas dan. Evo ga pas, da vidimo što ima ovdje. Ništa, nema za sakrit se. Baba dolazi, dođi. Peso, dođi. Dođi vamo, dođi. Peso, dođi. Samo ga uvući ovdje. Ali ćemo sad imati problema, isto se radi psa jednog. Čekat ćemo da baba prođe i onda će opet ovog psa izvući van, razumijete? Ok, sad već mogu, dođi vamo. Brzo, dođi. Dođi. Dođi ti sam, dođi. Evo ti, pomoć vama. Uđi, ajde uđi. Bravo. Tišina. Dođi. Yes! Išto sam pametan čovječ. Aj sad baba nek čuje. Tu smo se nakupili dosta stvari. Nek baba prođe, ja odem tamo. Tako. Ne znam što smo uzeli, neke kao za polit, nešto. Evo dolazi baba. Znači, ako mi neko može pomoći kako da snimam barem 20 minuta, hvala vam, ono. Da mi ne bude video zapis predug, jer ja snimam sve preko mobitela, to ste mogli skušiti. Sada ćemo doći u ovaj WC. Sad idemo dalje istražiti. Jao. Ok, da li ćemo sad dok ne... Evo će, neće, mislim hoće. Ne.
Majke ti tvoju poljubim. Sakrili se iz WC. Još skužim da ne smijem trčati, još ga ja skužim. Ok, ništa, to je bilo to. Mislim, sljedećeg puta. I čao. Sad pitaj Boga gdje smo mi. Ok, tu smo, znači tu ćemo stati. Jel da? Valjda, sad ćemo vidjeti. Family buses, yes. Ne, to smo odigrali. Znači, nakon ovog tu Family buses idemo, mislim, sad idemo u ovu zgradu, pa u ovu. I onda je kraj prvog to kao nekog poglavlja. Znači, vidite. I vidite vi koliko mi imamo zapravo ovog svega poglavlja. Još nismo ništa odkrili, tako da mislimo sljedećeg